a Milica Munižaba Pejčinović piše poletno i uzbudljivo, shodno ritmu urbanog miljea gde se odvija radnja njenih kratkih i takozvanih mini priča. Glavne junjakinje su obično mlade žene, naravno i muškarci, jer se njena proza prvenstveno bavi muško-ženskim odnosima, životnim okolnostima koje dovode do dramatičnih situacija. U njenoj novoj knjizi, čija je promocija zakazana za 10. oktobar, razgovarat ćemo upravo sa Milicom, koja je gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro, Milice, dobro nam vi došli. Dobro jutro i hvala na poziv. Naravno, kada je ovako divna tema, naravno da ćemo vas uvek pozvati, ne samo sada, nego kad bude bilo i neko naredno izdanje. Da li možete da nam kažete šta je to što vas inspiriše? Pa, inspiriše me život u svakom smislu te reči, znači i rođenje i smrt i međuljudski odnosi i muško-ženski, prevara, brak, idealizovanje partnera. Uh-huh. I tako da. A hiljade tema je napisano i knjiga na tu temu i u svetu, a ne samo kod nas. I uvek su čitane i uvek su bestselleri. Zbog čega je to tako? Šta vi mislite? Pa zato što je svaki čovjek priča za sebe, svaki odnos je priča za sebe i prosto nema pravila. Uh-huh. A može li, na primjer, sada mi uzmemo da pročitamo knjigu, da li možemo iz knjige da naučimo nešto više o muško-ženskim odnosima, da nas knjiga posavetuje na neki način? Pa reći ću ono što su mi rekli oni koji su pročitali knjigu, a to je da su se nasmijali, da su se rasplakali i nešto naučili. Dobila sam i veliki kompliment pre nekoliko dana od gospođe koja mi je rekla da će za 18. rođendan ćerki kupiti, jer smatra da će lakše prihvatiti stvari iz knjige koje pročita nego kad je ona da savjet, jer će to biti kao kritika i soljenje pameti. Doslovce mi je tako rekla i to mislim da je kompliment veliki. A šta vi mislite? Je li danas na neki način narušen taj odnos između bračnih partnera? Jeste, mislim da se ljudi sve manje trude da opstane i brak kao institucija i uopšte za ljubav, mislim da se malo bore da, ajde da kažem, onako svako vuče na svoju stranu. Dobro, ajde sad da pređemo malo na promovisanje knjige. Ovo je vaša prva knjiga, je li tako? Jeste. A promocija je zakazana za 10. oktobar. Da, za sljedeći ponedeljak u 19 časova u kući Đure Jakšić u Skadarskoj. Govorit će gospođa Milica Jevtimijević-Lilić, koja je pisala recenziju, gospodin Stevo Ćosović, izdavač, glumica Sonja Živanović će čitati priče i gospodin Rade Marković. I završit ćemo sa tangom. Sonja Živanović i Darko Dožić su instruktori škole argentinskog plesa i Lepše će večer tim. Mislim da će biti veoma lepo. Sve ste povezali, i tango ljubavni ples, jel tako, i književnici i svetu, jel tako, samo da zainteresovani dođu i da uživaju. Naravno. A recite mi, knjiga je izašla u junu, jel tako? Ne, u septembru. U septembru. Kakve su reakcije do sada? Pa, iznenađujuće dobro. Mislim, ja sam prvo, ja inače pišem celog života i nisam, bila postojala i želja i plan da knjiga izađe, ali nisam nikad pokušala da realizujem i slučajan susret sa gospođom Lilić je doveo do svega ovoga i iznenađena sam koliko se ljudima sviđa. Dobro, mi ćemo danas da poklonimo tri knjige našim gledalcima, je li tako? Tako da, dragi gledalci, ne preostaje vam ništa drugo nego da u 12 časova pozovete naš broj telefona i da dobijete knjigu, da pročitate nešto više o muško-ženskim odnosima, da saznate nešto novo i da dobijete novi savjet. I još nešto sam htjela da vas pitam. Pošto sam sad već najavila da gledaoci mogu u 12 časova da pozovu i da dobiju knjigu, šta vi mislite? Ko će više da zove? Da li žene ili muškarci? A mislim žene ipak. Jel da? A zbog čega? Pa mislim da se one uglavnom više angažuju oko opstajanja veze i spašavanja braka i porodice i toga. Uh-huh. Mislim da muškarci ipak to malo eskiviraju i lakše pobedu. Da, dobro. Da, saglasna sam da su žene uvek preduzimljivije. A šta vi mislite, a kome je savjet više potreban? Da li ženi ili muškarcima i ko će preuvažiti savjet? Da li žena ili muškarac? E pa sad, ne bih baš tako generalizovala, ali ne znam. Mislim da će žena preuvažiti savjet, a muškarcima generalno savjet da pokušaju da komuniciraju sa ženama. Da. Eto, dobili smo dva korisna savjeta.
ako tako možemo nazvati. U svakom slučaju, mislim da samo treba da je razumevanje na prvom mestu, jel da? Naravno, poverenje, razumevanje, poštovanje. Poštovanje. Dakle, poverenje. Ljubav se podrazumeva. Razumevanje, poštovanje, ljubav, a sve ostalo će doći samo od sebe. Milice, hvala vam što ste ovoga jutra bili naš gost. I naravno pozvaćemo vas ponovo kada budete izdali drugu knjigu sa nekim novim savjetima za naše gledalce. Ne zaboravite u 12 sati da pozovete našu redakciju Happy Televizije, a pre toga da i Milica i ja zajedno gledamo vremensku prognozu, da vidimo kako će vreme, kako nas očekuje, kako će biti za promociju knjige i kako da isplanirate ovaj vikend.